Dame i gospodo, počinje novi ritam grada. Vaš domaćin, Branko Petrović. Hrabrost i samopouzdanje potiču od izvanrednih veština. Poštovani gledalci, želim vam dobrodošlicu na naše novo druženje. Ovog četvrtka pričamo o kuvarstvu, negovanju lica i tela, zanatstvu, vinima, a uživajte i veselite se sa nama uz dobru muziku. Izgubljeno zlato može se naći, izgubljeno vreme nikada. Vreme je za naše novo druženje, dobrodošli. Pevajmo, veselimo se. Škola sa tradicijom. Za sva čula. Talentovana Pazovčanka. Prepoznatljiv stil i kvalitet vina. Gledate Ritam grada. EPP. Kompjuterizovani perimetar. Funkcionalno ispitivanje očnog živca kod glaukoma i drugih oboljenja očnog živca i promjena na mozgu. Specijalistička oftalmološka ordinacija dr. Inđić, Branka Radičevića 12, Stara Pazova. Obavezno zakazivanje na broj 317-369. Salon lepote Mimi, svečane i modne frizure, make-up, tattoo, airbrush, solarium, lampe najnovije tehnologije, nega kose botoksom, hidratacija peelingom, korak dalje u tretiranju kose uz Olaplex, japansko iscrtavanje obrova, trajna šminka kapaka Yusana, relax masaža. Salon lepote Mimi, salon lepote Mimi. Ja sam Aleksandra Ivanović, vi gledate emisiju U ritmu Pazove. Ostanite uz ovu emisiju, bit će zanimljivih gostiju i tema. Poštovani gledalci, vreme je slava, vreme je dobrog raspoloženja, a vreme je i dobre muzike. Pa ćemo tako i krenuti naše druženje. Vladimir Kolodžić, moj i vaš gost, dobro mi došao. Bolje vas našao. Gledalci će imati prilike da te čuju nešto kasnije, meni se to jako dopada, tebi je 22 godine. Kada se počelo? Pa počelo pre 4 godine, pa ajde da kažem prva godina je bila više onako čisto igra, sad zadnje tri već radimo, pa kažem aktivno, tezge dosta. Nešto kasnije ćemo pozvati Aleksandra, tvog drugara, klavijaturistu, da nam se pridruži. Kako vas dvojica funkcionišete, vežbate, radite, je li ima posla? Ima posla, prilično radimo, pretežno tezge. Ja i Sale smo drugari još od osnovne škole i tako to je sve nešto planirano, ali nismo ni mislili da će doći do ovako neke ozbiljne saradnje i do posla. Da se baš profesionalno bavimo se time, da kažem da od toga i živimo. Može li da se živi od... Pa, može. Od muzike? Može. Trenutno sad malo zatiže sezona, ulazimo u zimu, ali dobro je sve u svemu. Dobro, kada počinje onda sezona? Pa tamo, maj, svadbe kad krenu, to je onako... Dobro, rade se sve vrste slavlja? Da, radimo svadbe, punoletstva, krštenja, rođenja, sve tu kod naših ljudi, da kažem, domaćina. Opština Pećinci u većem slučaju, ali radimo i sa strane. Dobar glas, daleko se čuje. Tako je. Gledalci mogu da posete tvoju Facebook stranicu ili Aleksandrovu? Aleksandar je tu. Zadužen za to? Zadužen, da. Za pregovore. Grujičić. Tako. Da mi pozovemo gospodina Mladog Grujičića, talentovanog, da nam se on pridruži, može, pa da može. Mi lepo zapevamo. Može. Uživali smo, poštovani gledalci, u dobroj muzici i pesmi. To su većinom starije pesme, pomalo već i zaboravljene. Pa, sve više i više se vraća ta, da kažem, narodna muzika. Međutim, mi to gledamo i traži se kod nas, ide u većem delu slučaja ide ta starija narodna muzika. E sad normalno omladina, te novitete, pevamo i to, sve što se traži, to i pevamo, radimo stalno, skidamo stalno, trudimo se da ostavimo što bolji utisak jer to nam je u cilju, tako da. Ako se desi neka pesma da se zaboravi, trenutno se... Dobro, dešava se uvek. Jel gost bude zadovoljen pa se peva nešto slično od istog pevača ili... A mi uvek nađemo kompromis, dobri smo u tome.
Mlad si, eto, čuli smo i talentovan. Jesi razmišljao o nekom takmičenju, tvoje kolege i to praktikuju malo? Možda, jedna televizija, malo druga. Možda u nekoj, da kažem, dalje budućnosti, trenutno još ovaj zanat hoću malo da se potkujem, da trenutno sam zadovoljan sa ovim i to me ispunjava. Dobro, ali uvek može bolje. Pa normalno, uvek. Jesi razmišljao sa nekim stručnjakom malo da... To da. Hteo sam da vidim na neke časove malo pevanja, čisto zbog sebe, da usavršim malo to. To je sam. Svoja autorska pesma, da imaš svoje nešto? Trenutno još ništa nemamo u planu, ali Bože zdravlje. Nikad ne znamo šta vreme nosi. Kako je u Subotištu, ti mi iz Subotišta dolaziš? Subotište, dobro je. To je Pećinačka opština. Pećinica, tako je. Dobro je. Koliko je to daleko od Pećinaca? Pa, nema 12 km, mislim. Vladimire, hvala lepo što si bio moj gost. Pozdrav i Aleksandro, želim vam puno uspeha. Uveseljavajte naš narod. Gledalci emisije vas pozdravljaju. Sa pesmom kada bude bila da mi dođeš. Naravno. A da mi sada opet čujemo vas uživo. Može. Hvala lepo. Hvala vama. Da me nigde nema, da sam propao. A ja živim svojih 5 minuta na kromu sveta zvog. Iznad koga moja sreća boli, a svima praštam sve. Samo mi je stalo da me voli, do koga stalo mi je. Još sam isti, jači nego ikad, al se ne hvalim. Samo puštam da mi diže cenu, jezicima zim. Još sam isti, normalan u svemu, opušteni lik. U toj igri što se život zove, uvek pobednik. Pobednik, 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 da, da, da. Pobednik, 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 da, da, da. Sam sam, dok te ljubi drugi neko, ti si sad za mene samo san. Znam da si od mene sad daleko, neću da preživim ovaj dan. Ostani s Bogom, nek te sreća prati, a ja ću negde naći svoju sreću. Sve što je lepo, život mi uskrati. Zašto te nema, izdržati je neću. Sve što je lepo, život mi uskrati. Zašto te nema, izdržati je neću. Sam sam, dok te ljubi drugi neko, ti si sad za mene samo san. Znam da si od mene sad daleko, neću da preživim ovaj dan. Sam sam, dok te ljubi drugi neko, ti si sad za mene samo san. Znam da si od mene sad daleko, neću da preživim ovaj dan. Ne znaš ti mene, ni moje čari, samo mi jedno veče podari. Najlepše želje nosim sa sobom, baš mi se noćas ljubi sa tobom. Dotakni me, dotakni grudima, ja donosim sreću ljudima. Poljubi me,
poljubi sada i ostaćeš večito mlada. Dotakni me, dotakni grudima, ja donosim sreću ljudima. Poljubi me, poljubi sada i ostaćeš večito mlada. Dao sam ti čovek čudesne moći, ostani sa mnom u ovoj noći. Ljubavi mi smo, ptice u letu, najlepši par smo na ovom svetu. Dotakni me, dotakni grudima, ja donosim sreću ljudima. Poljubi me, poljubi sada i ostaćeš večito mlada. Dotakni me, dotakni grudima, da donosim sreću ljudima. Poljubi me, poljubi sada i ostaćeš večito mlada. Česi Baja, brate mili, pomagaj mi rode, sve mi doktor zabranio sem ledene vode. I brani pršut, brani vino, pritisak me muči. Ajde, ajde mili brate, nešto preporuči. Je, dva, tri i ajde sa mnom na manjaču da se čudom čudiš. Vrta pija legne, živi, zdrav se budiš. U brezi će proraditi, neće biti pjeska. Svaku bolest se leči, brate, arija nebeska. Svaku bolest leči, brate, arija nebeska. Ja sam Bisenija Tereščenko, diplomirani slikar, magister mozaika. Gledajte emisiju U ritmu Pazove. Poštovani gledalci, u narednim minutima malo ćemo do Vršca, tačnije do poljoprivredne škole. Moj i vaš gost, Janosić, profesor. Dobro mi došli. Dobro večer, bolje vas našao. Kako ste putovali? Koliko vam je trebalo do mene? Dva sata? Tako pa dva sata je trebalo, da. Dobro. Predajete kuvarstvo u školi, jer deca vole vaše predmete. Da, izuzetno kreativni predmeti. Predajem kuvarstvo, predajem puteve hrane i nacionalne kuhinje. Svi predmeti, kao što sam rekao, su kreativni, daju im mnogo mogućnosti, a i to su im stručni predmeti u krajnjem slučaju. Gledali su imali prilike da pogledaju preline su u pitanju, da. To je delo vaših učenika? Da, to je delo mojih učenika. Danas su završili sa poslom u radionici učeničke kompanije Čoko Klinci. To je kompanija koja četvrtu godinu se bavi proizvodnjom proizvoda od čokolade, u ovom slučaju su praline u pitanju. Aktivno se pojavljujemo na preduzetničkim takmičenjima i oformili smo učeničku kompaniju koja se zove Čoko Klinci. Ove godine se također spremamo za takmičenje, a da naglasim da su one sa ukusom bundeve, odnosno duleka, i krajem sljedeće nedelje ćemo organizovati manifestaciju koja će biti posvećena duleku i jelimo od duleka, tako da ste pozvani svi koji je raspoložen, može da nas poseti u školi, bit će švedski sto gdje će biti zastupljena jela od duleka i naši slatkiši. Lepo. Kažite mi, škola ima lepu tradiciju da od 1921. postoji? Da, od 1921. godine postoji pa sve do danas. Počela je kao poljoprivredna škola sa ekonomijom i jedno vrijeme, naravno, ekonomija je imala mali pad u smislu nedovoljnog broja grla i zahvaljujući direktoru i novim ambicijama i angažovanjima, iz dana u dan se situacija mijenja na bolje i naravno ponovo se vraća onaj duh ekonomije. Naravno, pored grla koja dolaze svakodnevno, tu su i voćnjaci i vinogradi, karakteristični naravno za Vršac. Ništa bez grožđa. Tako je. 500 učenika, 21 odeljenje. Jeste. Tu su pet smerova. Hoćete vi da kažete? Hoću, naravno, poljoprivredni tehničari, prehrambeni tehničari, turistički tehničari i tu su naravno trogodišnji stepeni kao što su kuvari, odnosno kuvari konobari, pekari, mesari i sada imamo RMPT-ovce. Sve zanimanja kojih, Bože zdravlja, doduše možda malo turista, ima na birovu za zapošljavanje, znači deca mogu lepo da se zaposle, da žive od svog rada i od svog posla. Naravno, deca imaju priliku i većina učenika, pratimo mi njihov rad nakon škole. Konkretno imamo tim za karijerno vođenje i napredovanje u struci. Mogu da se pohvalim da sam u tom timu i aktivno pratimo njihov rad od prve godine pa i nakon završene škole. Negde 70% učenika već nakon završene škole nađe svoj put i nađe svoje mjesto na tržištu rada, naravno, a ostatak nastavi sa školovanjem dalje ili poslom u inostranstvu.
Kako se odvija nastava? Nastava se odvija najčešće. Da li djece vole da kuvaju? Naravno, naravno, uživaju u tome. Dobro, predajte i konobarima ili samo... Za sada imamo samo kuvare. Njima konkretno samo predajem i to su tri predmeta stručna, tako da imaju, kažem, veliku mogućnost što se tiče kreacije, što se tiče njihovog slobodnog izražavanja i različitih aktivnosti koje im potpomažu da sutra kad završe školu da svoj posao mogu da obavljaju maksimalno kvalitetno. Šta vole deca kada su u kuhinji? U poslednje vreme šta im je najviše privuklo pažnju to su različite sekcije kao što je sekcija carvinga i sekcija za izradu sushija. Pošto se u Vršcu održavaju dani Japana svake godine i to je negde krajem godine, ove godine smo se aktivno priključili i pripremamo se za izradu sushija na tim danima koji će se održati početkom decembra. Volite li sushi vi? Obožavam. Nisam ga nikad probao, tako da nemam nešto, neko mišljenje. Trebalo bi da ga probao. Te savjetujem, naravno. Dobro, što deca ne vole kada su u kuhinji da peru sudove? Pa negde i oni shvataju da to prosto je sastavni deo posla, ali kada krene posao kako treba, ne vole da prekidaju previše rano, pogotovo ako su još stimulisani, odnosno nagrađeni u vidu neke skromne dnevnice ili nešto slično što njima znači, tu najteže im pada prekid tog nekog posla aktivnog rada njihova. Koje po vašem mišljenju su bolji kuvari, muškarci ili žene? Sve više muškaraca, kažu da su bolji kuvari. Sve više se žene bore za ravnopravnost, tako da ne znam šta bih rekao. Neka to budu žene. U odeljenju imate i muškarci i žene? Ima, naravno, podeljena su odeljenja. Negde u proseku 50%. Pogotovo sad ove generacije što pisu negdje, 50% su momci, 50% devojke. 30-oro deca odeljenja. Kako je interesovanje svake godine? Koliko ste vi već u školi? Ja sam evo petu godinu u školi i mogu da se pohvalim sada ova generacija koja je upisala. Dva učenika su upisana u razred kojima prva želja nije bila kuvar. Znači koji su sad druge želje preuzeti, a ovih 28 učenika je upisalo po prvoj želji. Odličan zanat. Perspektivan. Pruži im veliku mogućnost što zapošljavanje na domaćem tržištu, što u inostranstvu. Negde su im sada najprimamljiviji brodovi, ali u svakom slučaju vide perspektivu u tom zanimljivu. A što vam kažu deca? Rekli ste mi da imate kontakte sa decom. Da, imam. Se pozapošljavala. Često me posećuju negde kada se vraćaju iz inostranstva, to su pozivi na kafu. Ostajemo dalje u kontaktu. Vremenom sa prvim generacijama već razmenjujem neke iskustva, jer prosto svako od njih koji je otišao i napredovao u struci, doneo je nešto novo i to je mogućnost i za njih i za mene nova da ponovo sarađujemo na tom nekom profesionalnom nivou. A šta savjetujete? Šta savjetujem? Pa savjetujem generalno da i pruža im mogućnost da negde kroz ovakve aktivnosti kao što su učeničke kompanije, radionice, negde se sami osnaže malo i pronađu u sebi taj potencijal i da sami počnu samostalno da se uključuju u taj svet posla, odnosno da pokreću neka svoje manje preduzeće, da se tu osnažuju. Negde mislim da tu treba najviše podrške, ali imaju i mogućnosti i potencijala. I mislim da je baš šteta da prosto taj potencijal koji poseduju ulože u nečiji objekat, odnosno da posvete nekom, a prosto mogu za sebe da iskoriste. Jel dobiju dovoljno obrazovanje u školi, jel moraju da se usavršavaju, ili treba stalno da uči da se usavršavaju? Dobiju neko osnovno znanje, ali generalno posao, kao verujem i većina poslova, zahteva konstantno usavršavanje i praćenje nekih novih trendova i inovacija. Prema tome, konstantno moraju da se usavršavaju, ali osnovu imaju dobro. Kuvate li vi kući? Kada nemam izbora, kuvam. Je li supruga kaže nešto da skuvate ili vi zna se da treba nešto? Samo inicijativa. Eto je dobro. Jano, hvala pošto ste bili moj gost. Hvala vama. Prijatelji naše emisije vas pozdravljaju. Ja sam poneo nešto iz naše škole, mali poklon za vas. Izvolite. Moram da vidimo šta je. To je naša školska... To je sok. Školski sok od jabuke jeste. A, lepo, morat ćemo to da probamo. Naravno. Hvala lepo, pozdravite sve kolege, pozdravite učenike i zaista lepo zanimanje pred kojim je, nadam se, lepa budućnost. Hvala vam na pozivu. Gledajte emisiju U ritmu Pazove, ja sam Bora Drljača, veliki pozdrav, živeli! Poštovani gledalci, malo ćemo do Inđije, malo ćemo do spa centra. Moja i vaša gošća, Gejron Savić, dobro mi došli. Hvala. Kada smo neraspoloženi, kada smo umorni, i kada smo srećni, bilo kad, možemo doći do vas. Ma naravno. Dobro, nalazite se u Dušana Jerkovića u Inđiji broj 3.
560-30, ili tako broj telefona fiksni, nešto kasnije ćemo reći i mobilni. Šta sve nudi vaš spa centar? Pa radimo sve i svašta. Uglavnom tretmani lica, mezoterapiji, mikroedermabrasija, anti-age, tretmani tela. Najpopularna je ovaj kavetacija, što je tretman za zamršavanje i anticelulit. Radimo, što je također vrlo popular, zato smo jedina u okružini što radimo to, to je airbrush spray tan potamnjivanje. Pogotovo iz Pazova imam dosta klijenti što dolazi baš za to. I naravno svi su dobro došli tamo za to. Radimo također masaža, što je uvek najtražnije. Zato imamo više od 10 vrsta masaža što radimo. Ja vas dobro razumijem, nadam se i gledaoci. Nadam se također. Vi ste već 4 godine u Indiji, inače mi dolazite iz Južnoafričke republike, da. Cape Town, ako se ne varam, ili tako? Kako ste savladali srpski? Rekli ste mi da vam je srpski teži od engleskog. Pa jeste, i dalje jeste. Šta vam je najteže? Gramatika? Pa padeži. Padeži? Padeži još dalje, možda ti se prepostavio. Jeste, to je najteže, ali nadam se da svi mi razume, do sada to nije bila problem. Jeste, gospodinom Savićem u kući pričate engleski ili srpski? Govorimo na engleskom. Dobro. Da. Znači još morate da vežbate srpski? Moram. Vi slađa ste, ili tako, kod vas u spa centru? Da, Slađana i ja, moja koleganica, radimo tu već 3 godine. Vi ste inače po struci? Da, ja sam diplomirani estetičar. Tamo sam završila Južna Afrika. Kad sam završila univerzitet, sam bila pre možda nekoliko godina sam bila u Londonu. Posle toga sam otišla na ovaj veliki kruzeri gdje sam radila 10 godina. Tamo sam upoznala muž i onda sam došla. Niste se vratili u Južnu Afriku, nego ste došli? Nisam. Došli smo ovdje, preselili smo skroz i otvorila sam spa centar i tu smo sad. Dobro, rekao smo došla Nijarković 3, da. 56530. Šta ste mi ovdje donijeli? Ovo je neko ulje koje koristili, tako? Pa da, to je brand Elemis, to je iz Britanije, to je ulje za masaža. Šta inače koristite, ta strana ulja ili isključivo? Da. Isključivo, pogotovo za aromaterapiju koristimo to. Naravno, aromaterapiji može za svaki bolest poboljša. Da li je stres, da li je boli glava, da li je problem sa spavanje, umoran, bilo šta. Zato vi tako dobro izgledate. Ja možete sami sebi da, sama sebi pa, da naravno, pomognete. Pa naravno, Slađa, legnete. Ja mi sredimo sam sebi. I ovi kamenčići su interesantni. To je vulkanski hot stone masaža. To je kamene baš od vulkana. I to poboljša kako kaže, cirkulacije, da poboljše da, kako kaže, da se bolje osjećamo. Da. Posle ovaj masaža, ili tako? Ovaj topoloto lepo dubok upi u mišići, poboljša cirkulacija, upuštene mišići i to. Sve što nismo probali, možemo da dođemo kod vas u spa centar, naravno, masaža, svi. Tela, lica. Dopada mi se što, kako ste rekli, to sam negdje pročitao i sada moram, da su u termini i besplatne konsultacije. Jeste, to je uvek, svi može da dolazi pre neki tretman da vidimo. Da se konsultujete, dogovorite, da, posavetujete. Pa da, naravno. Gledalci mogu da posvete vašu Facebook stranicu, Instagram, naravno. Da vas nešto pitaju, raspoloženi ste uvek. Da odgovorite, ako ne vi, onda Slađana. Tako je. Jesmo sve rekli što smo trebali? Mislim da jesmo. Dobro. Doći ćete mi opet pa ćemo ono što nismo nadoknaditi. Hvala lepo što ste bili moja gošća. Hvala tebi, ima nešto za tebe. Izvolite. Šta ćemo? Hoćemo masažu ili ćemo po volji? Kako god želite. Hvala lepo i sve najbolje. Hvala tebe. Poštovani gledalci, sada malo abrakadabra. Nema nikakvih čini,
Tatjana Bukurecki, moja vaša gošća, ove tašnje su njenih ruku delo, inače naša Staropazovčanka. Dobro mi došli. Bolje vas našli. Koliko vam treba vremena uopšte da napravite jednu tašnu? Šta imate u glavi tog trenutka? Šta nemate u glavi? Baš tako, nekad nemam ništa, onda treba malo duže vremena dok se nešto ne pojavi. A onda kada se pojavi, onda brzo. Šalim se. Pa treba otprilike dan, dva, nekada i tri. Sve zavisi koliko detalja ima i šta hoću do kraja da izvedem. Tako da neki prosek je dan, dva recimo. Materijali? Materijali, svi ekološki, tačnije eko koža i razni tekstil. Ovdje imamo nešto i protiv zračenja. Tako ima svega. Ili opet zavisi kakav sadržaj dame nose unutra, pa možda da daju neku poruku jesu i malo, time. Jesu malo komplikovane ili nisu, ili ja to onako izmišljam, ili mi se čini. Za torbe ili za dame, ženski rod? Ženski rod. Pa jesmo, ali vi to volite, jel tako? Jel da? Obožavamo. Pa to je to. Mnogo mi to volimo. Tako je. Gde možemo da ih kupimo? Gledalci mogu da posete vašu Facebook stranicu. Tako je, trenutno. Abrakadabra? Jeste. Abrakadabra. Zašto abrakadabra? Čiribu, čiriba. Tako je, pa to je prizivanje neke dobre energije, u principu, a teranje loše energije bez i kakve druge namere ili treće namere. Je li ovoga trenutka prizivamo ili imamo? Uvek imamo dobru energiju. Uvek imamo dobru energiju, inače ne bismo sedeli ovdje, jel tako? Tako je. Tako je. Radno, paradno, kako to ide, kako dame to žele, pretvaraju je u neždam radnu, paradnu? Tako je. Ove torbe nekako nađu svoju vlasnicu. Zanimljivo je ono tamo iza vas što ste stavili i taj isto. Ova. To možda bude, recimo, i... Eto, to je moja torba. Texas, i radna i paradna možda bude. Jeste, 24H, ona ide sa mnom u svim vremenskim prilikama. Iako je Texas, ali ja nekako uporno nju nosim i to je to. Kada dama dođe kod vas, šta vam kaže? Hoće ona nešto da kupi ili kaže, ja bih to nacrta, predloži, kako ide taj dogovor? Ne, jednostavno krene da gleda i onda ja vidi ovo je dobro i ovo do kraja ne zna, ali otprilike ona koju prvu pogleda, to je ta. Poenta je, nekog interesuje boja, nekog interesuje simbol, nekog interesuje veličina, žene vole velike torbe, uglavnom žene vole velike torbe da mogu da stave unutra sve što imaju u kući otprilike. Dobro, evo i ovo je praktično, znači može i tu nešto da se stavi. Tako, tu mogu neke novine, jeste, neki duksić, neki, jeste. Sve su postavljene, svi imaju džepove unutra, da li jedan ili dva. Mogu da garantujem, eto, da su kvalitetno šivene, duplo su šivene, tako da... A kažete da ja iskreno verujem da će dugo da traju. I muškarci nose neke rančeve, nešto, jeste tako nešto planirali za muškarce? Pa, za sada ne idem tako daleko u planovima. Trenutno, eto, radim na brendu koji ime imam, to je Abrakadabra. Sada radimo ovaj dizajn brenda i onda ću malo više da se posvetim jednostavno. I širenju. Tako je. Tašnjivo, tako je. A možda i muških. Ili nesesera. Ili nikad već, se ne zna, tako čemu, je. Tako šta je. Bude prilagodljivo. Yes. Jer planirate možda negde prodaju da nešto? U Pazovi, okolini ili da malo više čuju za vas, da nekada kupe? Svakako će biti. Sad u ovom momentu stvarno bih slagala šta god da kažem. Ima nekih naznaka, ali ne bih još o tome, a mi ćemo se čuti, uskoro čuti, obavestiti, vidjeti. Tako gledalce. Je, tako je. Ovaj, imat ćete novosti. Za sada je to Facebook stranica, Instagram, znači Abrakadabra unikatne ženske torbe i Instagram Abrakadabra torbe. Što vam kažu? Tu je moj kontakt. Što vam kažu žene? Vam pišu nešto? Pišu, pitaju, komentarišu. Uglavnom sam, ne uglavnom, mogu kažem da sam zaista zadovoljna jer ne radim to dugo, tako da super je za sada. Zadovoljni ste. Yes. Cene, jeste vi zadovoljni, jeste prilagodili cenu uslovima, kako to cene ide? Cene su prilagođene uslovima, tako je. Od 2 do 4.500 dinara je ovo ovdje trenutno što vidimo. Tako da nemamo ovdje tašnu, tako je neskuplja od 4.500, ste ponavljamo možda ili ne? Nemamo. Dobro. Nemamo. Ta ali je od kog materijala, kada je ta cena? Ta je uglavnom bude od eko kože ili recimo ovako nešto. Evo, ovakve detalje se mnogo, mnogo, mnogo dugo rade.
da bi to bio i kvalitet i izgled i sve. Abrakadabra, ukucamo na fejsu. Jeste. I pogledamo sve što nas zanima. Tatjana, hvala pošto ste bili mog gošća. Hvala Želim vama. Želim puno uspeha. Hvala. Budite I kreativni. I ja sam ostavila neke poklončiće za vas. Hvala lepo. Budite hvala kreativni, lepo. Budite raspoloženi. Žene će to uvek primetiti. Jer one uvek sve primete, odnosno vi uvek sve primetite. Ništa ne može da vam, da vam prođe. To hvala lepo, sve najbolje. Takođe. Ja sam Dragan Lazić, slušajte moje pesme i ostanite uz ritam Stare Pazove. Poštovani gledalci, slikom i rečju, malo ćemo do Slankamenačkih vinograda, prebučujem i vama, popularnu Jandu, gospodin Ivica Stojanović, moj vaš gost, vinarija Stojanović. Dobro mi došli. Bolje vas naša. Je li kod vas uvek veselo i raspoloženo, pa i kad nije, vino malo doprinese boljem raspoloženju. Vino veseli srce čoveku, kaže u Svetom pismu. Od 2012. krećete sa proizvodnjom vina, ali pre toga ste bili sommelier. Pretpostavljam da ste još uvek kada zatreba. Jasno. Pa moja priča ulaska u svet vina je malo specifična. Ja sam prvo počeo da preporučujem vino, da ocenjujem kvalitet vina, pa sam onda počeo da prodajem vino, da radim za razne domaće i strane vinarije kao prodavac, pa sam onda počeo da proizvodim svoje vino, pa sam zasadio vinograd. Tako da je... Krenuo sam možda obrnutim redom, obično ljudi prvo zasade vinograd pa onda počnu da prodaju vino, kažem ja sam obrnutim redom, ali eto to je tako se namestilo, ali možda je to tako i bolje, pošto sam i video šta zapravo i ja hoću i šta ja i želim i šta i očekujem od vina, tako da sam onda došao do proizvoda koji sam namerno napravio da bude takav kakav jeste po svojoj želji i po svom osjećaju, da ne kažem, senzibilitetu. Zašto baš Slankamenački vinogradi? Pa i to se namestilo slučajno, ja nisam rodom odatle, ali kad sam posetio jednog prijatelja koji ima tu neku kuću i imanje, ja sam nekako poželao da i ja tu kupim parče zemlje. I onda eto tako se je došlo do 4-5 hektara imanja i baš na obali Dunava i eto to je, kad sam prvi put došao više nisam odlazio dalje. Gledalci mogu da posete vaš Facebook, mogu da posete vaš sajt. Pozdravljamo gospodinu koji vam je radio o fotografiji, izuzetno su i lepe i zanimljive i interesantne. Evo malo predstavite nam vaša vina. Da, ovde imam... tri, zapravo, ovo je deo, ovde nisu sva vina koja je, znači, vinarija jeste mala, ali broj vina... Koliko ima uopšte? Pa, ukupno imam 12 vrsta vina i opet i to se i tako i namestilo da imam zapravo dve linije vina, to su autohtone sorte i internacionalne sorte. Eto, od autohtonih imamo krokan i to krokan sa Fruške gore, znači nije sa Bisernih ostrava. Znači sva vina su iz mojih vinograda ili iz jednog vinograda koji sam ja zakupio, tako da je to, znači ništa ne otkupljujem grožđe, tako da, znači krokan, belo krokan, roze od Slankamenke, eto, u Slankamenačkim vinogradima, pa sam to i odlučio da imam i roze od Slankamenke i vranac sa Fruške gore, koji je isto ovako jako zanimljiv. Vranac punog tela, pune strukture, 14% alkohola sa Fruške gore. Tako da i to malo razbija možda neko stereotipno razmišljenje da su, da na Fruškoj gori uspevaju samo bele sorte grožđa, znači mogu i crvene. Onda vino koje sam ja nazvao Peharnik, to je kupaža Cabernet, Merlot i Shiraz. Inače, Peharnik je stara titula u Srbiji za sommeliera. Tako da smo eto mi na dvorovima Nemanjića imali sommeliere, odnosno peharnike. Možda i najpoznati peharnik je otac kneza Lazara Pribac Hrebljanović. Tako da i knez Lazar je čak jedno vreme bio prvo peharnik, pa stavilac. Tako da eto ja sam po tituli sommeliera, odnosno nazvao i jedno svoje vino. Sremica, kupaža, Hamburg, Cabernet Merlot, Bisernica, je Sauvignon, Chardonnay i Tamjanika, beli bermet, imamo i crveni bermet i tu još i neke sorte grožđa koje su posebne
flaširane. Tako sam ja zapravo to sve i napravio da bi mogao možda za svakoga da ponudim nešto. Znači i autohtono za nekog ko hoće da proba nešto novo, drugačije, a i internacionalno, da kažemo, eto, koji su ljudi možda i navikli na neke te već poznate ukuse, mada opet su one pošto su kupaže, onda to sve je autentično i posebno. Tako da kroz klub ljubitelja svojih vina ja zapravo eto mogu da kažem ponudim za svakog po nešto i ljudi mogu da i poruče ta vina i da probaju i da degustiraju preko eto mog kluba ljubitelja vina, a to je na Facebook stranici Vinarija Stojanović ili na sajtu Vinarija Stojanović. Tako da eto ljudi mogu da se informišu ili da posete vinariju koja se nalazi između Krčedina i Slankamena. Znači celo selo se zove Slankamenački vinogradi, tako da i nisam morao puno da razmišljam šta da sadim u Slankamenačkim vinogradima. Vinograd, naravno. 4 hektara, ako se ne varam, ili tako? Vinograda, blaga klima i ruža vetrova, pa to nekako pogoduje još boljem vinu i grožđu. Da, recimo, ovo je nešto neverovatno. Moji vinogradi su okrenuti ka severnoj strani i svi, naravno, nekako je logično da južna strana uvek bude bolja, sunčanija. Vinogradu treba sunce, treba toplota, ali ovo možda je jedinstven slučaj da severna strana bude toplija nego južna i da na severnoj strani nema izmrzavanja, a na južnoj strani te planine, odnosno tog dela Fruške gore, znači na južnoj ima, na severnoj nema i da brže pre sazre grožđe na severnoj strani nego na južnoj strani te padine, ali to je zbog Dunava, to je zbog te ruže vetrova oko ostrava Janda, po kome je to i celo to, ceo taj deo Slankamenačkih vinograda dobio ime i tu se zaista uvek gajilo samo i jedino grožđe. Tako da je to zaista posebna mikroklima koja je vrlo specifična i kažem tu je i toplije nego na južnoj strani, a i uvek postoji blagi vetar koji jako pogoduje grožđu. Još malo smo pri kraju godine, kako ste zadovoljni, kakva je bila ova godina? Imao sam šampionske 2012. za crvena, 2013. je bila šampionska za bela, 14. znamo da je bila dosta loša, ona je jako kišna, 15. isto nije bila baš najbolja, ona je bila savršena do septembra, a onda septembra je bio jako kišovit. Ova je bila obrnuta sada, znači bila je jako kišovita do septembra, ali septembar i oktobar je kod mene bilo jako, jako sunčano, tako da je i ova isto šampionska godina i za bela i za crvena vina i jako sam zadovoljan, kažem, u septembru i oktobru je grožđe nakupilo one šećere koje su bili potrebni, a i pre toga je kiša dala da bude biljka dobra i zdrava, tako da je, eto, opet imam šampionsku godinu i jako sam zadovoljen kvalitetom ove berbe 2016. Jer razmišljate o nekoj novoj vrsti? Ili je to to? Pa uvek ima, uvek ima prostora. I prostora. Ne nešto preterano, ali ću možda još koje, recimo sad, trebalo bi, ja se nadam, i penušavo vino da proizvedem. E sad, sve to, mislim, vrlo kreativan posao je proizvodnja vina i kada sam ušao, moram priznati da nisam očekivao da ću imati ovoliki broj etiketa, ali, eto kažem, to se nekako malo i namesti. A ja inače volim da se malo igram sa ukusima i sa mirisima, tako da otkad sam ušao u svet vina, mogu da kažem da sam osvestio dva svoja čula, to je čulo mirisa i čulo ukusa, a zapravo počeo sam da razmišljam i o tome šta je to što pijemo i što jedemo na kraju krajeva, jer i vino se pije viljuškom. Vi kao sommelier, šta nam savjetujete kada da pijemo belo, kada da pijemo crno vino, crveno, kako ga već zovu, neki crno, neki crveno? Pa da, zapravo je da, zvanično je crveno od crnog grožđa se dobija crveno vino. Mislim, kad mene ljudi pitaju koje vino ja volim, ja uvek kažem volim dobro vino. Tako da boja vina je samo od pokožice grožđa. Znači, nema tog striktnog pravila
koje vino kada, znači zavisi od trenutka, od situacije, od hrane, od društva. Da budemo umereni, ako malo više vina popijemo, to baš nije dobro. Kako da budemo umereni u vinu, a da volimo vino, volimo da popijemo? Da, nije lako. Evo sam mogu i jednu pesmicu koju je pisao Jovan Jovanović Zmaj. Inače, ja sam autor jednog kabareja vina gde ja pričam o vinu, recitujem o vinu, pevam o vinu, gde sam malo spojio dve svoje ljubavi i profesije, to je muzika i vino, vino i gitare. Gde je Jovanović Zmaj rekao, ispio sam čašu vina, ispio sam drugu, treću, braća vele, daj još jednu, a ja ne znam kasti, neću. Ispio sam petu, šestu, pa i sedmu i dođeh na dno. Onda me zabolelo, srce moje davno, jadno, uzdahnuo sam dva, tri puta uz čašicu, uz devetu. Onda dreknuh, dajde vina, koliko ga je god na svetu. Eto, toliko o umerenosti. I posle te desete, šta je bilo, ne znamo. 11. Sledi muzika i dobro raspoloženje. Hvala lepo što ste bili moji gosti, želim vam puno uspeha. Hvala vama, evo, malo krokana sa Fruške Gore. Jedno belo. Hvala lepo i sve najbolje. Hvala vama na pozivu. Gledate Ritam grada, EPP. Kompjuterizovani perimetar, funkcionalno ispitivanje očnog živca kod glaukoma i drugih oboljenja očnog živca i promjena na mozgu. Specijalistička oftalmološka ordinacija dr. Inđić, Branka Radičevića 12, Stara Pazova. Obavezno zakazivanje na broj 317-369. Salon lepote Mimi, svečane i modne frizure, make-up, tattoo, airbrush, solarium, lampe najnovije tehnologije, nega kose botoksom, hidratacija peelingom, korak dalje u tretiranju kose uz Olaplex, japansko istrtavanje obrova, trajna šminka kapaka Yusana, relaks masaža. Salon lepote Mimi.